Smatram da je on jedan od simbola te generacije, da je neko ko je ostavio i pečat. Kako je on odigrao odbranu u toj utakmici, ja mislim da... Misliš kako je sam čuo sve? Da, kako je sam čuo sve. Defi je čovjek iz senki, mogu slobodno da kažem. Jedan vrlo dobar dečko, pošten, nevezan za košarku. Ko tim i timska neka igra, to mi je najbitnije. I mislim da sam se pronašao tu. Dečko je sigurno i uništio malo svoju karijeru, koliko je igrao preko bola, koliko je igrao, koliko je on dao toj ekipi. Ako je duša, srce, ne, to je posebno dešavo. Da, ima tu neke dogme. On je jedno i drugo, i treće, šta god.